Šta boli? Da se jebe. Ali znaš kako mi je dugo radi? Oho, evo, uvijek je sliko nema penala. Vidiš da se on nudi na pušenje, nije na jebanje. Aha, Da gleda i mene što se ljuljam, brate, zajedno sad. Ako žena zna... I ovo. Ne mogu. Zaren, ne cigarca. Zaren. Ne da. A dar, a sad. Drug dar. Aj, baci sad. I paljač. Šta ja sve radim u ovom trenutku, niko ne zna. Uopće bila tako što nikoga ne patke. Tako si cool, bro. Cool se strava je. Koliko tako si sarata? Majka me nira. Možda. Ali nisu lovane. U izgradnji. Uopće došlo ti direktor hotela koji su u izgradnji. Buce, odradi. Da, čuj rekli. Gdje mu u pičku tam? Ne da sam pelnicu. Buce snimaš materiju. Eto, vidiš, kaznio te. Kome kaznilo jebem u matiju? Kaznio si kad ostaviš što se roduje. Šta si snimaš? Jesu se umorio, Maja? Ja ga snimaš. Ili si fotografije? Slima, bolan. Slima. Čepaj mog. Joj, opet mi. Pa snimaj sebe, to je najzanimljivije. Ja ću sam sebe snimiti. Bilo. Čekaj. A ne, neće biti jasno, Pljuje šapičku. Gdje si dimu pocrnio tako? Nisi ti bio sam išao na moru, jel? On je od te sorte. De ponovo, molim te. Kako se Morkin prepoznaje na plažu? Kako? Kako? Intervju Patka. Čuti. Ostale mio. Santa Lucia. To, sad još bolje. Ostale mio. Reći da smo narkomani, najgori. Lemio! Znaš kako ni matadori kaže, bik. Jebe na majku na svima. A točiš i jebeš majku, narkom. Ajde slučajno. Za tebi moram da dam bombon. Za tebi moram da dam. Emotivna je ucim, brate. Ali ne može to. Če neću, brate. Če neću. Daj. Da ne lažiš. Da ne lažiš. Da ne lažiš. Ljudi, drogi dan, ne znam ti. Ne, zato što lažiš. Ajde. Daj buće, pobedi. Ja sam već A laži. Ja već pojeo dvije. A laži. Tebe voli kurac. Jel ima još pelne? Nema više, ja? Gdje mi naspijem? A ima li čaša? Evo kopi pola, ja radim pola je moje.
Da ne moram me snimat, nego popiju. Šteta što laši, naravno, ovo je baš bio trip. Bravo. Uspjeh se prosu po telefonu. Prekinuto snimanje. Ne vidi se ništa, ma šta je ovo? Pokvario mi si telefon! Ugasi jebote onda. Ne vidi se ništa. To disko je crkva. Šta nemo prekidati? Šta? 37, pa ide.